Kakav je osjećaj posle koncerta i kakva je slovenačka publika? Uvek najbolja i koncert je, mislim, to je rutina, neka 17 godina pevam, ali verovo ili ne, uvek imam tremu pred nastup. Pre sam tremu rešavao sa alkoholom, sada ne pijem, tako da, ali verovo ili ne, znači mnogo mi je lakše bez alkohola da odradim nastup, tako da publika je fenomenalna. Jako je bitno da na nastupu daš sebe i da daš publici da bude bitna, a ne ti da uhvatiš mikrofon i ti si najbitniji i ti pevaš na bini. Moraš da koketiraš sa publikom, moraš sa njima da komuniciraš i to je dobitna kombinacija za sve. Šta bi radio non stop u životu? Pa mislim da sam već ostvario to nešto. Uživam, živim neki život jako lep, jako fin, pronašao sam sebe i našao sam sebe i uživam, volim da pomažem ljudima, zaista, neko će to da zloupotrebi, neko neće, ali uvek ću iznova pomagati svima i ja sam jako srećan ako pomognem bar jednoj osobi i to je to, tako da uživam u tome. Gdje ćeš biti za Novu godinu? Pa pazi, trebalo bi u Švedskoj. Helsingborg, mislim, tako da vidjet ćemo. Šta bi zaželio Best FM-u za rođendan? Da širite ljubav i da budete svoji i da radite i da budete što originalniji, uspešniji i tako dalje. Eto, sve vas voli i ljubi MC Stojan. Ćao. Ćao.